I pozdrav svima ljudi. Pozdrav svima ljudi. Ovdje je Crow Gamer. I ljudi, danas ćemo igrati ovu prekrasnu. Stvarno je dobra. Predobra. Ne može biti bolja. Trčimo. Ne, jepe. Lopta. Dobre. Što pakuje. Ne. Kako mi pakuje. Ovo je nevjerovatno. Da. Super. Dobro. Super. Gore na nebo idemo mi. Pljesak. Gore na nebo idemo mi. Pljesak. Gore na nebo idemo mi. Nećemo nikad odustati mi. Pa prekini mi paklat, prekini. Ole, koji sam ja defekat. Što je u surprizu? Jedan. Samo jedan. Hvala puno. Previše hvala. Da, to je super, ne može biti. Ja potrešću zajedno šta me briga. Pa daj, nisam se na kraju odlučio. Ovaj zakon igra. Kako ću poluditi jednog dana? Puno poluditi. Dobre, smiri se. Udahni. Izdahni. Dobre. To je samo igra. To je samo igra. Koliko snimam 3 minute? Lopta. A čemu služe ove lopte, ne konta? Da. Dobro. Ne kontam čemu služe ove fucking lopte. Ma neću dovoljno još dugo snimati, možda 5 minuta, neću više. Žao mi je ljudi, ali ja neću više snimati ovo. Poludit ću. Udahni, izdahni. I to je bilo to što se tiče ovog videa. Hvala što ste gledali. Ostavite like, share, subscribe. Bog. Ok, sad stvarno.